Ja sam ovde upoznao par ljudi koji su mi stvarno jako dragi. Neke sam znao ranije, a ovde su stvarno ljudi koji sam sad upoznao. S njima sam ostvario najbolji kontakt. Čovjek koga sam najduže znao i on je možda jedan od rijetkih ljudi koje ja najduže znam u svome životu. Ja sam s njima i dalje u kontaktu zbog, jel te, poznate prilika na ovim terenima da smo se mi nekad celili. Tako da je Miki jedan od ljudi koje ja znam 30 godina s kojima sam i dalje u kontaktu. Ne znam da li ima takvih 5 ljudi u mome životu da ih znam. Marija, tebi hvala od srca na lijepim riječima. Počastovan sam kada žena kao ti porodična, eto, hvala Bogu i baka se, što se ja i nadam isto ako Bog da, da ću ja postati pravi deda, pošto sam ja deda samo tako što mi je rođak dobio unuče, ali pozdrav za malog Jovu, tako da i za Zokija moga. Ovdje sam sreo, znači, stvarno divne ljude koji mi jako puno znače i verujte, taj neki njihov, koliko gleda ovako izgledao kamen ili ovakav ili onakav stisak ruke ili neki bratski zagrljaj od par devojaka i par momaka mi jako znači. Znači, prvenstveno Marko Marković, Ša, Zola je meni isto jako drag momak. Njega stvarno kad sretnem, Zvezdan, od prvog dana je tu uz mene. Naravno, eto sad, kažem, njegova lepša polovina, Anđela i Aleksandra su bili tu. Ja ne znam, ja ljudi nisam trećen s novima, ali mislim da sam imao najgori san u životu ovde. Njih dve su od tad bile i od tad svaki put kad god sam imao nešto loše i kad vas pogledam, a kamoli kada znači brat bratski, znači zagrljaj. Meni taj zagrljaj je toliko nešto bratski da meni, ja ne znam da sam se nekad ljepšu osjećao nego kada vas neko drag zagrli. Znaš, i tu mi negdje, ne znam, ono, u nekim muškom, ženskom, ti mi zagrljaj ništa ni ne znači. Ali kad te neko zagrli, onako kad te zagrli, kad staviš glavu kraj njega i kad ti da neku utjehu, taj duševni mir koji ti da, pogotovo ljudi koji tu energiju ti daju i pružaju, je jednostavno neopisiv. Ja to imam stvarno sa, prvi put sam to osjetio u životu kad sam sreo svoju sadašnju suprugu. Taj neki mir koji imamo bez ikakve, kako da vam objasnim, emocije muškarca žene, nego neku ljudsku prirodu koja je meni do tada bila nepoznata. E tako taj zagrljaj negde od Marka, od Zvekija, od Ša, ne znam, ne bih volio da zaboravim nekoga, ali ja mislim da je to to. Saor mi je drag momak, on su dosta mlađi od mene. Rekao sam, znači, Aleksandar, da, Filip, isto s Filipom, to možda malo zvuči i apsurdno, jer imali smo konflikt, ali isto njega, znaš, kad ti pruži ruku, ima tako običaj, znaš, da prođe u diskotecke, popio, povučete, poljubite, bratski. To su neki momenti koji su meni stvarno ti ljudi jako dragi. I eto, Jelena je to pokušala da iznesi, da, ja ne krenem da imam te fizičke... Imam jednostavno tako, ne fizički, nego imam taj, posveđan se, jednostavno emotivan sam, iz emocije mogu i da zapijam, mogu da se posveđam, prihvatam sve srcu i ne mogu da prihvatim neke stvari. Ljudi koji su ovdje malo duže, ne želim da kažem ništa loše, ali vjerojatno su ogugali nešto, mene vrijeđaju neke stvari, pogotovo kada mi se dira nešto što nije dio ovoga i ja tako odreagujem. E upravo tu prazninu i tu težinu mi je da domeste, kao prvi koječe kad je bila ona situacija, prišla mi Aleksandra posle toga i Marko i to su recimo neki momenti koji su meni jako bitni, jer ja, pogotovo Marka kapira, Marko je neko koji je upoznao moju porodicu i u svakom momentu s njim kontakta osjećam neku, kao neku, znaš, on zna moje, neka mi je ta energija fenomenalna, tako da hvala svima, znači, koji sam nabrojio, znači, i Aleksandri, i Filipu, i Ša, i ovome Marku, Zvezdanu i Anđeli, hvala vam od srca na tome, izdvojit ću Marka, ne nešto sad više od vas niže, nego izdvojit ću njega kao neko s kim sam stvarno ono najčešće vrijeme provodim s njim i stvarno je momak neko koliko će mi sigurno, pored ovih ljudi koje sam nabrao sutra biti u mome životu, jer ja nemam neke reality priče, ovdje smo dobri, napolje se ne čujemo, ja koga zagotivim ovdje, meni ovdje način nema nikoga moga i ti ljudi koji su vam ovdje, verujte mi da su vam u nekim momentima i bliži i važni i jači vam je odnos s njima da vas podrže nego ne znam koga što imate napolju, kao komšiluk. Kad ti je prvi komšija, tu imaš brata u Americi, bitniji ti on pored tebe. E, to je sad ovdje. Stvarno hvala vam od srca svima koji vam se nabrao za to. Najneomiljeniji, ili ne znam kakav umržen, ne znam šta pišem, neomiljeniji lik je Miroslav Pržulj. Ja i on imamo...
neke nesuglasice. Neću ti ništa ružno reći. Pričamo, ništa ružno neću reći. Nazdravljamo. Jednostavno imamo tako neke stvari. Mi smo se ovdje godinama, ne godinama, mesecima smo se svađali. Nikad nismo spominjali porodicu. Danas je on prešao preko te granice. Spomenuo je meni suprugu. Ja njemu neću opet to da uradim. Nebitno. Ti sam spomenuo sve. Sve. Posla sam ti spomenuo sve. Ne, ne, prvo si rekao, mnogi plaću zbog tebe. To se oša i na suprugu, i na majku, i na djeti. Nisam, mislio sam na ljude ovdje. Ja se pitao pet, ne, pusti foru, pitao sam pet puta, ko ti kažeš, mnogi, znaš ti dobro. Tako podlo igraš ti, stvarno. Nisam ti mislio, vjerujem. Evo sad ti kažem. Samo ti kažem, Milan Račeću, ne, možemo bi samo ne, bojim te se, bit ću sad rješi zapam 100 puta. Kad me god budeš uvrijedio, znaš 100 puta to zapam. Neći ti ovdje ništa. Samo da zna. Ti znaš da ti ovdje neći ništa. Znači bilo zapam. Slobodno mi reci sve napolje. Kad izađemo, ja ti kažem, slobodno mi dođi, uvrijedio si me. A ti spredirao moj suprug, tvoja priča da bila. Da, jesi. Je bila tvoja priča kakav je moj brak. Nisam nikad. Ko čini brak? Ti da te kočini brat. Da, ti brat spomenuo suprugu, nisam. Ti prispališ moje počne tvoju. Ja nikad, i daš prvi jebom, a te prvi pa te vratio. Šta kažeš? Da si ti meni prvo jebom, rekao će jebem ti sve. Prvi ti to ne rekao. Ne. Nemo, znači, danas si kriv 1000000%. Nema problema. Znači, zapravo stvar. Lepi, Mića se ne bojim, to dobro znaš. Možete me ovdje samo ubiti. Nećete mu uzeti riječi moju priču nikad, to niko na svijetu, znači niko, da ne boli kurac. To da završim. To znači da znaš. To da završim. Izvoli. Razumiješ, ja ti kažem, spomenuo si nešto, ja ti spomenuo prvi nisam. Ne, opet govorim, ti spomenuo prvi da mnogi pravi, ti ta za drugare, šta znaš da vam ja kažem, mnogi plaću zbog vas. To se odnosi na mamu, i na tatu, da, i na ćerku, i na djecu, i na sve. Evo sad ti kažem. To se odnosi na za sve. Sve se ko plaće. Treba da kada plaću ti. E, mi će oni... Onda, da je samo mogu da... Samo mogu da tjera. Da je lepi Miša stekao sve na krvi, to je rečenica. Pitan te kako izvoni, kaži. Mićo. Da je lepi Miša na mjesto što ubijaju. To sve tvoje reči ovdje bile. Sram te bilo! To ja sam tebi to rekao. Sram te bilo! Nema veze, ta tema neće se otvori. Kad sam te ja vratio, mi onda sam počeo daviti čoveka od 50 kila daviš i lobiš prci za naša. Ali te se ne boji, zapamti. Lepi Miša se nikog ne boji. Nikog u životu. To zapamtite. Dobro, čekaj, Tarzan, ovako. Znači, vidi, ja ti nisam rekao da... Možete me udariti, možete me ubiti. A ja nisam, ja da s tebe ti udarim, ja bih te udario. Ne boji se, ponosan čovjek. Ma dobro. To da znate. Ne, ja neću da se svađam. Ja neću da se svađam. Ja neću da se svađam. Ja sam smiren, lepo pričam. Samo sam rekao šta je od mene rečeno od Milana Dračevića. Dobro, da sam ja sve najgore na svijetu. Danas me braći u sobi sa Nitom i sa Omanđelom. Djevojko, nisam rekao njemu slovo. Evo ga ljudi, evo ne kažem. Jesam nikad neko bilo sa njom ovdje. Jesi. Evo ti, bolestan. Treba si je liječiti, bolestan. Evo da ja završim, pošto... Ja ti kažem, prešao si granicu koju do sad nikad nisi prešao. Ti si prešao danas granicu, jer ne mreš podnijeti uvrede, a ti kad neće, jer si jak pa te boli kurac, jel da? Ne smijeća ti kao sam pati. Koga god budeš uvrijedio, ja će vrećam toma iz tog momenta. Može sam ubiti. Šta kažeš? Koga god budeš uvrijedio, ti vrijeđio. Ti će dođe vrijeđaš mene. Znači, ja sam uvredim rodin, ti dođeš. Zbog koga, zato što smatraš da on može silom. Ali ne možeš mi isprovocirati. E, tako da znaš. Možda ideš da plačeš, ponovo mene isprovocirati. Ne pa sam nikome. Znači, možda cviliš kao pulin. Ja sam ti danas isto rekao, stao. Ne možeš. Moš me ubiti. Ma ne, ja sam te ubiti. Ja nisam pobjeg od ranja. Ima kose. Ne sam stao ponosno za inače. De. To dobro znaš. Dobro, vidi, Miće, ja ti reću da se tuče. Šta imaš priča? To je absurdna priča. Ti si danas pokazao sve. Ja sam tebi objasnio ko si šta sam. Pa evo ja samo kažem, što nisi nagrnuo nekog... Tebi ravno. Pazite, okej. 63 godine imam. Ma kurac te boli, koliko imaš godina, diraš mi porodicu. Ti kao daviš, kao šta? A što ti meni diraš porodicu? Što ti diraš moju porodicu? A nisam ti spomenuo. Molim, evo pita vas. Šta znači kad se kaže tvoje braće fikcijevac? S kim je brak? S kim je brak? Je to poraca? Da. Ja ti rekao, šta ste ja rekao u radiju? Tvoj brak je fiktivan. Šta ću ovdje rekao? Tvoj brak je fiktivan. Da, kako ću rekao? Što ti normalno? Ne on, šta ću ovdje rekao, pitan ću ja. Ovdje ti ja rekao. Brak, pitan. Da li je neko čuo da sam ja za ovim slovom rekao da je Mići brak fiktivan? Evo polako. Evo polako. Jel čuo neko to? Jel mogu da je ovako čovjek laži? Čuo mi, evo, pita, jel čuo neko? Jao, majko. Ne preši budala. Adame, šta je rekao? Je li to čuo neko? Evo ti še, Adame, kumite, šta je rekao? I Mina. Ja rekao za stolom da je njegov brak fiktivan. Pusti stolom, šta je?
Šta je rekao za moj brak? Ne, nije. Evo, ja ću ti reći 1 kroz 1 da nije on. Micu, šta ti? A ko se bi rekao? Ja ću ti reći 1 kroz 1 nije on. Nisam, Micu, čekaj, mrziš me, nisam. Micu, pa evo ti ljudi, viš da svi čute. Jao. Micu, evo kažem ti, ne derem se na tebe, kažem ti nisam. Jao. Što mi nisam? Evo kažem ti, fino nisam. Evo nek je čuo, ljudi, ili neko to čuo, molim vas ako je čuo, neka ustane da kaže. Jesam gore, da li sam rekao ovo? Ovdje si skoči rekao, nisam tako rekao, ti mi rekao ovdje, ovdje sediš, kažeš, nisam rekao tako, rekao sam ovako. Miće, nisam ti rekao, koga vam uopšte da, nisam ti rekao da ti je brak, fiktivan, kunim ti se. Šta si rekao, šta si spomenuo, brak, šta si rekao? Rekao sam, čovjek živi na papiru 10 godina. E šta je to? Stani, bolan, stani, bolan. Šta znači rečenica? Čovjek živi na papiru 10 godina, šta to znači? Stani, bolan. Šta to znači? A Mićo, stani da ti objasni. Evo, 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 pitaj ljude, šta znači, ja sad kažem, Mariji, ti živi na papiru 10 godina, da koga se odnosi? Ne, ali sad ću Mićo, sad ću za cijelu rečenicu. A šta se ne miješati? Čekaj, treba ona da se miješa. Ne, ne, ne. Možemo ja ti pokući? Evo ja te pitam, rečenica je glasila. Da, kako? Čovjek može da živi. Na papiru, 30 godina. Ne, ti se to za mene. Na papiru. Ne zajebaj, sad pričam ozbiljno. Ti od toga imaš problem sa mnom. Gledaj, nisam se spominjao, nisam ti, ti si mi rekao da ja tučem kući ljude. Ne, tu neko žene, ali opet vas ne tučem ženu. Ja sam te sam zelo ženu. Šta? Ja sam spominio samo ženu. Ja sam rekao da ubijam. Pa šta kako ti meni? Ni ti njemu, ni on tebi. Pitaj se kako ti meni. Porodice. Ja to nije sramota da se izviniš, šta da? Ženi mojoj, šta si rekao? Ni ti njemu, ni on tebi. Ja će pitaj kome? Nemam potrebe za ti. Ako sam ja tvoju ženu uvrijedio u bilo kom momentu, ja ću njoj da se izvinim. Ako sam ja uvrijedio tvoju ženu, ja se izvinjam svima. Evo sad te ja pitan, ko plaće zbog mene? Ko? Pita se ko? Ne, bravo. Evo, pita se ko? Evo ako, ako sam mislio na bilo koga od tvojeg u porodici, da mog da se sve meni, mislio sam nove ljude ovdje. Ja sam se tvojima izvinio, a ti pričaš svojom neki suj dalje. Minane, šta ti kažem? Ja sam se tvojom porodici izvinio. Ti verbal, pitan te, šta sam ja to pozvao na krvlju? Minane, takve reći govoriš. Takvo ujedaš. Ja ti samo kad ti vratim malo, ti sad da daviš. Ne, da se izviniš. Šta kažeš? Ja sam se tvoje ženi izvinio. Za zašto? Pa bori kurac svoju ženu. Znači koliko bori se jednu kurac životu. Što ti mene izvinio? Nju bori kurac. Pa gleda, treba da naučiš jedno. Kada vrijeđaš, trpi uvrede zemlje. A neće da se izvinio. Trpi, trpi. Ne, ne, ne. To govori o tebi. Ne, ne. To govori o tebi. Ne. Evo vidi, ja tebe nisam ništa vrijeđao, ja sam rekao činjenice koje svi znaju. Ja sam sad rekao šta si ti meni kad rekao, ti spominjao moj brak, moj život, da sam ja ovdje vaka, ja te nikad nisam dirao porodicu, to dobro znaš, da ti nikad nisam dirao porodicu. I praviš priče od prve sezone, ne ti lažeš. Evo ko je bio danas u radiju. Ja ti tvrdi, ja ti garantuješ to što si rekao. Sešto, ja ti garantuješ da mnogi plaćaju zbog mene. Ovdje da. Pa pusti mi ovdje, ja sam te danas pitao, danas sam te pitao, ko ti kažeš, znaš ti dobro, što ti znaš ovi ovdje? Da ću ja se nasmio na to. Ja ne pričam o životu na to, ja sam ti rekao šta je bilo. Alo, da si rekao danas u radiju, ovi ovdje, ja bi se na to nasmio. Nek si rekao, znaš ti dobro koji. Onda sam ti ja vratio, onda, tek tada. Ti lažeš. Šta kažeš? Ti si slagao za mene. Šta kažeš? Ti lažeš za to. Ja, ti kako te nije sramota, ta žena ti je pružila ruku. Pita mi, ti lažeš. Ta žena ti je ruku pružila. Pita mi, ti lažeš. Nije pusti, Mićo. Pita mi, ti lažeš. Nije, Mićo. Pita mi, ti lažeš. Uzo si. Pita mi, ti lažeš. Vidi, kaži, ja sam se tvoje ženi izvinio, ti trebaš moj da se izviniš. Kaži prvo. Jel neš da se izviniš? Šta kažeš? Neću da se izviniš. Milane, kada budeš ti se meni izvinio za sve što si rekao. Kad se budeš meni izvinio za sve. Ja ti mene uvredi, reći mi što ću. Nemoj mi ženi govoriti. I ti gledaš moj automatski. Nisam. Sad tebe boli kurac što kako ja živim. Ti govoriš da je moj brat fiktivan. Ovdje si stavi skočio. Nisam rekao, iš da ti kaže dečko da nisam rekao. Ovdje si skočio, kad sam ja rekao, neki ti kažeš, hajde reci kod da sam onda skočio, rekao, da, ja sam rekao, ne tako. Ovdje si rekao, kure su sve na svijetu. Ovdje si sebe ovdje. Nisam ti rekao, oni su rekli da nemaš papir. Ja kažem, čovjek ima na papiru brak, bila je priča da nemaš. Ja rekao da imaš i ti jebeš mater. Ne, ne, kako si rekao, ne, ne, ti si rekao. Nema veze. Minane. Da, Mićo. Vidi, ja vidim da ti imaš neki gnjev, ali nisi razumio čovjek ti rekao, ali nema veze. Minane, ti si rekao, ja ti samo kažem, kada ti mene vređaš verbalno, kad ti ja vratim, ti onda skočiš kod mene. Ja ti nisam rekao da si tuko ćerku, ženu, ja ti nisam spomenuo nikoga. Ti si rekao da sam bio ljude! Šta? Ti si rekao da sam pobio ljude! Znaš šta je rečenica? Stekao si se na krvlju, jesi ti normalna čovječe, jesi ti lud? Više što govori? Nisam ti ja spominio porodicu. Ma boli me kurac koga! Rečen sam sve do krvlja da sam ja ubica! Razmišljam ti svojom glavom! Nisi ti direktno ubio to? Boli me kurac! Pa eto sad ću još gori! Sad još gore govoriš to stvari! Sad podno se govori! Nisam ti spomenuo ženu i desu! Pa znam šta! Sad si još bio podno! Evo sad si ispod podno i desu! Sad je ovo umjeta! Pa nikad ti si rekao da se ja ubio te! Hajde jebo, ćeš se pisat jebala tvoja! Želim mu duhovni
mentalni i dentalni sklop u novoj godini što bolji. Marko, i svim ljudima kojim sam nabrio i svima vama ovdje, pa čak i njemu, nek su božićni praznici i nova godina na zdravlje i spasenje, da vam donese mir, sreću, radost, blagostanje i vama i vašoj porodici, da vam svima da zdravlje i sreću od Boga, svima vama, mojoj porodici pa i meni. Hvala vam. Hvala Miljane, gdje je Valentina? Ajde, samo jedeš, lep te poljubio. Pa evo, pokušam spustiti loptu 10 minuta.